Divina Mama. Dakle, Tilina jaja se još uvijek nisu izlegla? Ne, hrastivo je. I sjedi na njima već danima. Zato smo i napravili ovo. Keksići od semenki. To je divna ideja, Rosie. Težak je rad ležanje na jajima. Zašto? Tila mora da ostane na jajima sve vreme kako bi ih grejala. A kad se izlegu, njen posao tek počinje. Mora da nauči svoje pačiće da plivaju. Izleganje Tilinih jaja je iza mene mnogo posla. Zašto to misliš, plava ptico? Pravim novu odeću koju ću nositi na proslavi izleganja pačića. Holly će mi pomoći da je sašijem. Moram da bežim, imam mnogo posla. Sva ova priča oko posla me čini gladnim. Čupo! Idemo, hajde da odnesemo ove keksiće od semenke Tili pre nego što ih sve pojedeš. Vidimo se, hrastivoje! Zdravo, Tila! Došli smo da vidimo da li ti treba nešto i da ti damo ovo. Keksići od semenke, moji omiljeni! Imam sve što mi treba, hvala ti, Rosie! Veoma mekano gnezdo, ukusne grickalice za mene, ukusna pačija trava za pačiće kad se izlegu. Pačija trava! Šta nije u redu, Tila? Pačija trava! Zaboravila sam pačiju travu! Toliko sam brinula da spremim gnezdo da sam zaboravila! Mi možemo da ti nabavimo malo... kako to uopšte izgleda? O tome se radi, Čupo! Samo patke znaju kako da nađu pačiju travu! Šta ću da radim? Ne mogu da ostavim jaja da se oklade, a moji pačići moraju da imaju svoju pačiju travu! Mi možemo da ti pričuvamo jaja dok ideš da nađeš pačiju travu? Hoćete? Ne znam. Obećavate da ćete stvarno dobro da brinete o njima. Hoćemo. Samo treba da nađemo nešto toplo da ih pokrijemo. Zar ne, Čupo? Nešto mekano i pufnasto i udobno. Baš tako, Čupo. Ti ćeš biti savršen. Ja? Jel misliš da on to može, Rosie? Ležanje na jajima nije lako. Naravno da može. Zar ne, Čupo? Pažljivo! Ne tako! Malo u levo, ne desno, ne levo! I polako sad! To je to! Svaka čast, Čupo! Vratit ću se čim bude mogla! Hej, ovdje je stvarno udobno! Ovo mi se sviđa! Šta kažeš na nov šešir? To je savršeno, Holly! Zašto želiš da se sva doteraš, plava ptico? To je samo izleganje pačića. Ti bi možda bio srećan da posjetiš pačiće u svojoj otrcanoj staroj odeći. Ali meni treba nešto ovako. Rosie, nešto se čudno događa. Jesi li dobro, Čupo? Gnezdove golica. Ne odskakuj, Čupo. Povredit ćeš jaja. To nisam ja, Rosie. Vidi! Oni se izležu. Mislio sam da Tila treba da bude ovde kad se izlegu. Idem da je nađem. Ti pazi na pačiće dok se ne vratimo. U redu. Ja nisam vaša mama. Ostanite tu i doneću vam malo keksića od semenki. Ej, oni me imitiraju. Šta kažete na ovo? Wow, sviđa im se. Bojim se da nisam video Tilu, ali ću ti pomoći da je nađeš. Hoćeš li, veliki Medo? Ostavila sam jadnog Čupu samog sa pačićima. Vrati se i pomozi Čupi. Ja ću naći Tilu. Hvala, veliki Medo. Čupo, vratila sam se! Čupo? Kuda su otišli?
Jel to plava ptica? Jaoj! Izvini, Hrastivoje, pomalo sam nespretna. Šta to nosiš, plava ptico? To je moj novi šešir. Holly mi je napravila da proslavimo Tiline nove pačiće. Kako ti se čini? Mislim da treba da odabereš nešto što će ti omogućiti da vidiš kuda letiš. O, možda si u pravu. Narandžasta i onako nije moja boja. Čupo, šta radiš ovdje? Mislio sam da bi pačićima bilo udobnije ovdje kod kuće. Ali ovo je tvoja kuća, Čupo, ne njihova. Ma u redu je, sviđa im se ovdje, Rozi, vidi. Oni misle da si im ti mama. I već sam ih naučio mnogim važnim stvarima. Pogledaj. Brinem se o njima stvarno dobro. Ali oni moraju da nauče kako da budu patke. Od svoje prave majke. Da, ali... Šta je sa plivanjem? Hrastivoje je rekao da Tila mora da ih nauči da plivaju. Ja ću ih naučiti. To će biti divno iznenađenje za Tilu kad se vrati. Nisam sigurna da je to dobra ideja, Čupo. Čupo? Sigurna sam da ćemo ti naći pravu odeću, plava ptico. Šta misliš da treba da nosi, Hrastivoje? Mislim da je lepa takva kakva jeste. Oh, ovo je savršeno. Zašta, plava ptico? Za novi rep, naravno. Vile, Poli, učim Tiline pačiće da plivaju. Hoćete da gledate? Da, da. Hej, šta je sa mojim novim repom? Ovi komadići su stvarno nežni. Se videće im se. Tila, hvala nebesima što sam te našao. Tvoja jaja, ona su se izlegla. Stvarno? Gde su moje divne bebice? Ne brini, Rozi i Čupa ih čuvaju dok se ti ne vratiš. Unutra, idemo! Onda samo uradite ovako veselo kao zeke. Zašto me ne oponašaju? Pačići nemaju ruke, Čupo. Oni ne plivaju kao ti. Moji novi pačići! Oh, hvala vam što ste ih čuvali. Hajdemo, voljeni. Idemo kući na potok. Hajde! Zašto ne idu? Misle da su zečevi. Kao Čupa. Možda će poći za tobom, Tila, ako se Čupa sakrije. Pođite sa mamom, voljeni. Oni ne znaju ko sam ja. Ne mogu da upravljam. Toliko o mom izgledu za izleganje jaja. Ja nisam vaša mama. To je tvoj novi rep, plava ptico. Izgleda kao Čupine uši. Naravno. Tila, imam plan. Oni plivaju. Ups. Voljeni moji. Nadam se da ti pačići neće nedostajati previše, Čupo. Tila je patka. Ona zna dosta posebnih pačićih stvari. Ali ima jedna stvar koju ja mogu, a ona ne može. Čupina pesmica! Medonjine restorančić. Stari! Šta je bilo, Zekane?
Nešto fantastično miriše u blizini. O, da! O, bravo, Ružo. Bravo, Zekane. Kakav je to fantastičan miris? Da li je neko za palačinku? O, da, ja! Molim te. Hvala ti, Medonjo. Ovo su najbolje i najukusnije palačinke koje sam ikada probao. Hej, to si rekao i za moje palačinke. Ali ove su zaista posebne, Medonjo. Hej, uzmi svoju, Plavka. Tako su ukusne. Wow! Ti si pravi pravcati kuvar. Da. Pa, jesam li? I na kraju smo svi zajedno jeli palačinke. Zvuči zabavno. Ali nismo bili svi zajedno jer ti nisi bio tamo. Žao mi je, Ostoja. Nisam željela da se osjetiš odbačenim. Ni slučajno. Sviđa mi se ovde. Imam jednu sjajnu ideju. Treba mi neko da mi pomogne. Neko da mi... da bude moj konobar. Neko kao ti, medvediću. Treba ti pomoć? Ja ću da budem degustatorka hrane. Zapravo, imam pravi posao za tebe, Plavka. I to veoma ozbiljan. Danas se otvara najnoviji fantastičan restoran u našem kraju. Ukusno je, najukusnije. Poslastica za vaše tibice. Medonjin restorančić. Sigurno je dobro. Žele bombone! Žele bombone! Daj nam kafne! U redu, Ostoja. Pripremila sam piknik za nas dvoje. O, pa to je divno, Stano. Da ne bi bio sam. Ali, Stano, u redu je. Zdravo, Ostoja. Stano, kreni sa nama u Medonjin restorančić. Propustit ćeš svečano otvaranje. O, mogu li, Ostoja? Razume se. I pozdravite Medonju. Vidiš li isto što i ja? Dobar piknik, Ostoja. Hoću reći dobro jutro. Vidite to? Kakav sjajan piknik. To je Stanino. O, ne, stanite! Siguran sam da bi nam dozvolila da uzmemo jedan mali zalogajčić. Ma neće li da primeti? U redu, samo glocnite. Pažnja! A sada Medonjina, fantastična, medveđa, najava. Zdravo, drugari. Hvala vam što ste došli na otvaranje Medonjinog... Medonjinog restorančića! Hvala ti, Plavka. Proglašavam ovaj restorančić... otvorenim! Poslužit će vas moj vredni konobar. Evo me, konobar! Ovdje sam! Pa, da vidimo. Ja bih zelenu salatu i paradajz prelivam od susama i semenke od suncokreta i još... Sir! Šta? Ali ne želim sir! Pojedem još jednu krofnicu, pući ću. Dosta je. To je Stanina hrana, a ne vaša. Nismo hteli sve da pojedemo. Stana samo što se nije vratila. Šta će reći na sve ovo? Šta da joj kažem? Biće veoma tužna. Konobar,
nisam naručila ovaj puding i masline. Sir! Tako sam gladan. Čuješ li kako mi krči stomak? Da, čekamo veoma dugo. Nadam se da je Medonja dobro. Požurite! Oprostite što čekate. Sve je u najboljem redu. O, Medonjo, kakav je ovo rusvaj? O, ne. Ne znam. Izgubio sam kontrolu. Ali ti si sjajan kuvar, Medonjo. Znam. Nikada nisam kuvao za toliko ljudi. Želeo sam da sve bude savršeno, ali vidi. Smiri se i udahni duboko. Ti si najbolji kuvar na svetu. Oprosti, ružo, ali želim nešto da vam svima kažem. Znam da svi čekate da vam napravim najbolji obrok koji ste ikada probali. I ne želim da se razočarate. Dakle, Medonjin restorančić je sada zauvek zatvoren. Ne! To je tako tužno. Strašno! Znam da nije ista stvar, ali ako želite na piknik, mogu da vas odvedem. O, moj piknik! Nema hrane. Ti si je pojeo, Ostoja. Objasniću ti. Žao mi je, drugari. Sve nam je pojedeno. Pa, vidiš... Pojela si sve! Svakako da ne. Kao da dolazi iz ovog pravca. Mija i Cvrki! Vi ste pojeli svu hranu. Markice smo samo gricnuli. Žao mi je, Stano. Pokušao sam da ih zaustavim. Bilo je tako ukusno. Najukusnija hrana koju smo ikad probali. Ne mogu da poverujem da me niste pozvali da se pridružim gozbi. Da se pridružiš? Možda da sami napravimo gozbu. Sakupit ćemo hranu i naći ćemo se kod Medonje. Ostajem s tobom. Ne želim da budeš usamljen. Stano, nisam usamljen jer imam žiriće. A imam i ove dve ptičice. Dakle, imamo hleb, paradajz, sokiće, Stanine kolačiće. Oprosti, ružo. Restorančić je zatvoren. Nisam želeo da budem najbolji kuvar na svetu. Želeo sam samo da moji drugari uživaju sa mnom. Uživat ćemo, Medonjo. I ti ćeš da uživaš. Plavka, Medvediću, očistite bašticu. Bane, Zekane, pomozite mi u kuhinji. Stano, ti ćeš da praviš puding. Ali šta ću ja da radim? Ti samo sedi i uživaj. Od sada, ovo je Medonjin restorančić sa samoposluživanjem. Restoran gde se svi sami služe. Wow! I proglašavam, Medonjin restorančić sa samoposlu... Otvorenim! Sir! Palačinke! Hvala ti, ružo! Ovo je najneobičniji sendvič na svetu. I najzabavniji. Ne bih je propustila ni za šta. Vidiš, ovo je najbolja zabava na svetu za drugare poput nas. Ružo, da prezalogaješ nešto? Ne hvala, Zekane. Ali pravim najbolje zakuske na čitavom svetu. A ja pravim najbolje palačinke, zar ne, Zekane? Možda posle Medonje. U redu. Posle Medonje. Ali od sada volim samo posluživanje. Hej! Ne možeš tek tako da se služiš? Ma nemoj!